Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i pre nego što predstavim svog večerašnjeg gosta, moram da vam objasnim zašto sam ga zvala, zato što je to neko ko voli Srbiju, neko ko pripada Srbiji na kraju krajeva i neko ko je odlučio da živi ovde i neko ko jako lepo govori o Srbiji u svetu i rekla bih da je sjajan ambasador u tom smislu. Moj gost večeras, Mario Ligori, pisac. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Ono što je interesantno, vi niste prvi put u Staroj Pazovi. Dobro, u Vojvodini ste kao svojno svoje, prosto da. Živite u Novom Sadu. Ali ovde niste prvi put? Nisam. Ja sam putnik i po Vojvodini, tako da sam ovde bio već. Ono što je meni interesantno, razgovarali smo prije emisije, rekli ste da vas ljudi često pitaju o vašem privatnom životu i to je nešto što jako smeta, to ne smeta samo vama, to smeta svima nama, a niko ne govori o delima, a vi kažete da je delo sve. E sada, šta je to što ljude tera da pričaju o nečem drugom, a da se prosto to delo negde skrajne, da to ne bude glavna stvar? Da, pa govori se o piscu, autoru. E sad ja ne znam iz kojih razloga, ali ja smatram da je delo najvažnije. Dakle, delo je ono što smo mi iznedrili, onda bi trebalo da se govori o tome. I negde sam rekao da delo ne sme da bude duh koji teroriše život pisca. Dakle, život autora je fakat, ali ne sme da bude sve baš u vezi sa njegovim životom. To može da bude mač sa dve oštrice, otprilike i nagrada i kazna. Ja bih, evo, da krenemo sa vašim delima. Doneli ste ovde sve ove divne knjige. Ja moram da priznam da nisam pročitala sve, to prosto nisam stigla, ali većinu jesam, napoj svog diplomatu nisam. Vi ste izdali najnoviju knjigu za Zavod za udžbenike i nastavna sredstva, Ideja Napulja se zove. I evo, ja bih za početak da kažemo ukratko nešto o tome, a onda ćemo da prođemo malo kroz ove divne rečenice. Pa dobro. Pa ništa, ovo je završetak mog trokinže u Napulju, jer sam objavio Vedi Napulje po mori u Službenom glasniku, pa onda roman Napuljski diplomat u Laguni i sad ovo Ideja Napulja. Dakle, posvetio sam direktno tri knjige Napulju u napuljskom kraju. I to je, recimo, u skladu sa tradicijom iz mojih krajeva, zato što se u mom kraju pišu pesme, kratke priče, kratki romani, ali pišu se i naučni radovi. Otuda i ovde spominjemo Matilde Serao, na primer, ili tu je Domenico Rea, Dva Napulja, to je naučni rad, ili Rafaele La Capria, Izgubljena harmonija, to je naučni rad. Mi imamo čitavu jednu tradiciju naučnu, koju ja na neki način oživljavam, zato što ja sam svestan toga da pripadam toj književnoj tradiciji. Često se govori o meni kao srpskom piscu, ali ja sam srpski pisac jezički, to mogu da prihvatim. Ali kad je reč o temama, onda su moje teme sigurno napolitanske ili uobičajene teme iz mojih krajeva. Ali vaše knjige stoje u odeljku za, gde piše srpski pisci, to je ono što je interesantno. Dakle, vi ste srpski pisac italijanskog porekla. Da. Ja sam među domaćim piscima. A znate, mnogo toga je zanimljivo, mnogo toga to je smešno. Fenomeno, mnogo toga je, da bude i smešno meni. Ja sve to posmatram i često samo baš posmatram i neka ljudi kažu šta misle. Ja ne mogu sad da ispravim sve. Evo, ja sam pričala sa gospodinom Dragoljubom Kojčićem, direktorom Zavoda za udžbenike, eto, povodom izlaska vaše knjige iz štampe, i onda je on mene pitao da li znam šta znači ove koloriti i ove boje. Ja sam pogledala i kažem, ne znam, mene podsjeća na onu patinu, na nešto staro. On kaže, ne, to je vreme, zapravo govori se o prolasku vremena, što je sjajno, nikad mi ne bi palo na pamet da je kolorit. Da, odlično je rešenje. Inače, da. Moram da vam kažem da... To i jeste neko putovanje kroz vreme, zapravo. Jeste. Moram da vam kažem da sam ponosan što sam nekako, zahvaljujući ovim svojim delima, došao u poziciju da sada mene kontaktiraju izdavači i koji predlažu saradnju. I ja sam veoma srećan što je gospodin Kojičić meni predložio da sarađujemo na taj način, zato što smatram da je to izuzetno ozbiljna kuća i trudim se da se družim sa kvalitetnim ljudima u Srbiji, pogotovo sa ljudima od kojih ja mogu nešto novo da naučim.
I zato smatram da su napravili i u zavodu zaista, zaista lep posao i jedva čekam jesen kada, da, to kada da pitam, nameravamo kada da promovišemo promocija, delo. Da. E sada, sada je pauza, znate, sada ću ja otputovati i onda mene, da čitaj, onda će mene neće biti do jeseni, da, u Srbiji. Da, to, to ste i objavili, da nećete, nećete biti tu. Gospodin Kojčić je rekao, Mario toliko dobro govori srpski jezik da bi trebalo da nas bude sramota. Dobro, znate, ja se trudim. Mi se uvijek trudimo u vezi sa jezikom. To je jedna bitka koju mi ne možemo dobiti, ali možemo dostojanstveno tako da se borimo. Mm-hmm. I moj san bi bio da uđem u tajne, u kodove jezika. Mm-hmm. Da vidim pa šta se sadrži taj magični đavolski jezik. I to je za mene izazov. I zato čuo sam negde neke druge strance koji kažu pa ja sam savladao jezik. To je izuzetno opasna izjava. Pre svega, ne možemo mi savladati jezik, jer mi u toj u borbi sa divnim logosom jezika, mi smo osuđeni na poraz. Ali kada se nepravilno izražavamo, onda je on savladao nas. Pa naravno, a osim toga mi stvaralac, znate, pisac koji je autor, nema šta da savlada, on stvara svoj jezik. I to je stvaralačko stvaranje jezika. Nije to gramatika, to je na nivou nadgramatike po Vinaveru. Dakle, ja nemam zaista šta da savladam, ja samo znam da sam unapred poražen u toj borbi sa jezikom, ali pokušavam da budem bolji od sebe. Prava borba je sa sobom, kad je jezik u pitanju. Vi često i ukazujete vašim prijateljima na greške u izgovoru i ne znam, da li se ljute? Ma nije, ne, to je isto, to je mit. To je mit, zato što ja nisam ono što se definiše kao gramar nazi, kao tako piše, nisam čistunac u tom smislu. Ipak je jezik kod i sredstvo za komunikaciju i onda, pogotovo u govornom jeziku, ne smemo da budemo toliko rigidni. I u svakom društvu postoji neko ko je tako, ko će da bude opomena za druge. Ja se trudim da se i šalim na tu temu malo, zato što mislim da je to uloga koju je meni neko podelio, ali nisam ja taj koji je pokrenuo to pitanje. Dakle, dosta toga tolerišem, ali imam ja neke svoje štosove, kao kod kući imam tablete za sve greške, ono za mi bi, vi bi, u vezi toga i tako dalje. I onda to kažem često studentima svojim, vidite, treba da imate te tablete za sve te greške, za kafu, za poneti, na primjer, i druge bestijalnosti koje se događaju. Dobro, ali neke reči se i menjaju prosto po pravopisu koje su ranije bile prihvatljive ili nisu, sada jesu ili nisu i sve se to menje. Prosto trebalo bi pratiti te savremene tendencije i u pravopisu. Pa jezik je nešto jako fluidno, teško. Da, jezik se menja i uglavnom beži govorni jezik napred i onda jezik koji pišemo mnogo sporije prati te promene. E sad, smešna je pojava tih branilaca jezika. Mi nemamo šta da branimo. Jezik je živ i jezik evoluira onako kako govornici hoće. I onda jednoga dana će se to registrovati ili ipak neće, ili će se kasniti s tim procesom. Tako da mi ne možemo biti ni izdajice, ni branioci jezika i prosto su to priče za malu decu. Meni je nevjerovatno da su neki ljudi posumnjali da ste vi pisali knjige na italijanskom, pa ste ih zapravo prevodili na srpski, što uopšte nije istina. Ja sam svedok da ste vi prosto, i razgovarali smo više puta na tu temu, vi ste zaista pisali knjige na srpskom jeziku. Da, da. Pa dobro, nije... znate, ovde se svako oglašava. Kao što imamo pisce u pokušaju, imamo i kritičari u pokušaju. I sad, šta da mi radimo ljudima koji ne znaju šta govore i šta pišu, pa samo da im to oprostimo. Bitno je da čovjek ide putem koji je samo njegov i da ne gleda šta pričaju drugi, pogotovo neobavešteni. Jer je izgleda da čovjek, kad je neobavešten, onda bi hteo što više da se oglasi. To je neshvatljivo živjeti vremenu informacija, sada nikad više informacije nisu bile u ekspanziji nego sada. Da. I onda je prosto nedopustivo da neko bude neinformisan. Pa znate, pisati na stranom jeziku je čudo i ja sam stvarno zahvalan Bogu što mogu da ipak delujem na neki način
što imam veliku publiku u Srbiji i što imam svoj stil, i to je najvažnije za pisca. Pisac treba da zna da ispriča svoju priču, kao prvo, a kao drugo, on treba da pronađe svoj jezik. I kad jednom pronađe svoj jezik, onda možemo reći da je ima prepoznatljivi stil, taj pečat koji je samo njegov. I meni je to izuzetno važno. Smatram da je to glavno za umetnika. Ja sad ne bih da mi puno otkrivamo o najnovijem delu, čija će promocija biti svakako na jeseni, jedva čekamo, ali evo, ima jedna rečenica koja je meni bila interesantna, sam morala da je podvučem, koja kaže: Napolitanac se snalazi u surovim okolnostima, živi za sitna zadovoljstva, zato što predoseća da će mu život biti nužno, da će mu život nužno prirediti nevolje. Zašto? Zašto? Pa da, Napolitanac, on se... On unapred zna, znači, da, unapred zna da će tako biti. Zato što je on tragičan lik koji je rođen u tom tragičnom kraju gde i u trenucima radosti, u najvećim trenucima radosti, vi možete prepoznati neki blesak nostalgije u njegovim očima. I ta nostalgija je deo ličnosti svakog Napolitanca. To je odlično primetio Crnjanski, koji je rekao da na dnu srca svakog Napolitanca je nostalgija. I ja se slažem s njim, i on je odlično primetio tu našu osobinu. Neka vrsta tuge, neka vrsta, ja bih rekao, sevdah, on baš pada u sevdah često, Napolitanac. I to jeste za istraživanje. Otuda i ta moja istraživanja. I ono prethodno i ovo. Mm-hmm. Zato što je bitno da shvatimo da je kompleksna ideja Napulja. I da u stvari mi nemamo jednu jedinu ideju Napulja. Nego zavisi od mesta gde se ona formira. Mm-hmm. I imamo, dakle, različite ideje Napulja. I ostaje ta glavna ideja Mediterana, sunca, mora, plavog neba. I ako se ona ugasi, ako se ona slučajno izgubi u nama, onda smo mi izgubili ideju Mediterana. U tom smislu se ideja Napulja poistovećuje sa idejom Mediterana. A Italijani sa severa nemaju baš, tako neko, koliko sam shvatila, mišljenje o Napulju pozitivno, ako sam ja dobro shvatila. Pa nemaju zašto, zato što i u našoj zemlji, nažalost, je zavladala neka druga klima i mnogo toga ne valja, ali Severna Italija ima to fantastično iskustvo Venecije. Srednja Italija ima to sjajno iskustvo renesanse, uglavnom, ako hoćemo baš velike generalizacije. A jug Italije je antika. E sad, antika se sticajem okolnosti dogodila ranije. I zato sve nas vraća tamo. To nam je i Vinaver rekao, to nam je i Rastko rekao. To i srpski stvaraoci su pričali kako je to tako. I ja sam ubeđen da je to tako. I osjećam tu veliku odgovornost koju imam i prema čitocima. Pa da, i svestan sam toga kad nešto treba da napiše. Priručnik za Napolitance, ja bih rekla, ko putuje u Napolj, ovo je sasvim dovoljno da pročita, mislim da ne mora da traži neke druge izvore. Ono što je ovde isto jako zanimljivo jeste to da ste rekli da čovjek u Napolju nikada nije stranac zapravo, a onda znam da ste i napisali jednu sjajnu rečenicu koja kaže: stranac je uvek sam. Da. E sad, to je malo kontradiktorno, ali nekako i nije. Jeste nekako, kontradiktorno, ne znači da stranac nužno sam. Ne, to je kontradiktorno zato što su to dve vrste teksta. Naučno delo je naučno delo, a beletristika je nešto drugo. Beletristika je trenutak kada pisac može da bude maštovit i da pokaže svoju snagu imaginacije. A naučno delo se razlikuje po tome što svaka tvrdnja mora biti motivisana i opravdana, i čovjek mora da ima dokaze i za ono što kaže. I otuda je ozbiljnost naučnog dela. Ali naravno, to moje naučno delo je uvek napisano, kako da kažem, nekakvim esejističkim pristupom, jer smatram da treba da bude za svakoga. Mm-hmm. I mislim da će to biti vrlo zanimljivo.
planirate da izložite i sudu javnosti u Napolju? To me zanima, da vi, kako bi oni reagovali na ovo što ste vi napisali? Bi bilo jako sigurno, interesantno. Pa sigurno, da. Mada do sad niko nije pokazao interesovanje da moja dela prevede. Postoji isto ta vrsta problema možda u vezi sa mnom, što sam ja Italijan, stvaram ovdje imam svoju publiku, ovdje sam bio na top listi, ali naravno predlažu se neka druga dela za prevođenje. Znate, proces samog predloga kako treba i šta treba da se prevede, pa i to je veoma zanimljiva priča. Mm-hmm. I o tome bismo mogli da govorimo. Mm-hmm. Dakle, to nije nešto što mene pomera. To je verovatno veliki ispit za moje sunarodnike da sad uzmu moja dela, srpska dela, i da ih prevedu na italijanski. A i dalje nije jasno zašto ste ni malo u Srbiji. Zašto ste ostali? A znate, da ja sam mogao da ostajem u zavičaju i da budem ono što sam uvijek bio tamo. Međutim, smatrao sam da u životu treba da uradim nešto jedinstveno što samo ja mogu da uradim. Što ne znači da će biti važnije od onog što drugi rade. Ali svaki čovjek je jedinstven i on je rođen sa misijom. On treba da pokaže ubedljivo ko je i šta je. I ja mislim da je to moj cilj. I to sam ja htio da uradim u stvari. Da realizujem. E sad, naravno, naišao sam na razumevanje u Srbiji, što je divno, sjajno. To je moglo da ostaje projekat. Šta bi bilo da je ostao projekat? Pa ništa, ja bi onda odneo taj san za sobom. Napolje je jedan od onih gradova u kojima dramatičnost nije izuzetak, već konstanta. Tu smo potpuno isti. Dakle, ovo je ta neka spona sa Srbijom, ja bih rekla. Pa Napolje je mjesto dramatične istorije. Postoji spona sa Srbijom, naravno. Mi, kao što je Churchill rekao za Balkan, da Balkan proizvodi više istorije nego što može da potroši, isto se događa i u Napolju. I postoji još jedna zajednička crta. Mi se stalno vraćamo nekoj prošlosti. Stalno imamo tu hipertrofičnu prošlost koja je veća od sadašnjosti, koja može da pojede sadašnjost, da izbriše sadašnjost. I onda mi ne možemo da uživamo u onome što se trenutno događa u našem životu. Nego smo stalno okrenuti ka nekoj slavnoj ili manje slavnoj istoriji. To je tačno. Prošlo zapravo ne postoji, kako ste rekli. Postoji samo ako je pamtiš. Pa, po meni da. To je dobra stvar. Dakle, jedina prošlost koju ja cenim i koju imam u vidu je prošlost koju pamtim. Jer ono što mi ne pamtimo, ne možemo da negiramo da se dogodilo, ali ne utiče na nas, na našu duhovnu sferu. Ne možemo sve da pamtimo i zato mi selektivno pamtimo ono što volimo da pamtimo i to nam pomaže kako bismo ostali otprilike zdravi, pošto svi smo mi otprilike zdravi. To ste lepo rekli. To je stvarno onako da se zamislimo nad tim, ali kada bi neko verovatno krenuo da traži, da istražuje, svakako bi svima nama našao nešto abnormalno. Neke ne vjerujem da bi to bila neka očista normalnost. To je normalno, mi smo svi posebni i kao što sam rekao, jedinstveni. I to je jedan psalm koji me uvijek uzbuđuje, kao miserere mei domine, pauper sum et unicus, kao oprosti, pomozi Bože, oprosti Bože, ja sam siroma i jedinstven. Ja sam jedinstven. To znači da niko ne može da bude Mario. I onda ja moram biti svestan te jedinstvenosti, te velike prilike. Ne bih, zato što mi moramo sebe prihvatiti sa svim manama i vrlinama i to je naša sudbina. A to je poduhvat, to je zaista poduhvat. To je poduhvat i zato je potrebno da budemo smireni ljudi, da budemo svesni, da je život jedna kombinacija dobrog i zla i da pokušamo da budemo što bolja verzija. Mislim, da znamo
da budemo bolji, kao što sam ranije rekao, bolji od sebe, da sutra budemo bolji nego što smo bili danas. Da ne budemo dan. Svoja subverzija, pa, nego verzija. Samo što to su samo proklamacije, to su proklamacije. Sad, realan život jednog čoveka je uvek nešto komplikovanije, složenije. Pa jesmo li mi na dobrom putu u Srbiji, ovako uopšte gledano? Kad je reč, pa ja se nadam, ja sam uvek bio uz građane Srbije, i ja njima sve najbolje želim, zato što je ovo neka moja druga zemlja u životu, recimo, i zato ja tu zemlju volim i volim da vidim da neko prosperira u Srbiji. I voleo bih zaista da stanje bude bolje i nadam se da će stanje biti bolje, ali to zavisi od građana Srbije. A vas ovde najviše vole žene, kako mogu da primetim na vašim promocijama, na svim fotografijama, društvenim mrežama, to je prosto neverovatno. Pa znate, ja sam uvijek bio okružen ženama. Mislim, ne kažem da nema na vašim promocijama muškaraca, pošto sam prisustvovala ove. Da, imam ja mnogo prijatelja. Ali žene... Da, ali kažem vam, odrastao sam u ženskom svetu, gde su i mama, i majka, i tetka, i baka, sve su one bile tu. I ja mislim da je to jedna velika lekcija u životu, koju sam ja naučio vrlo rano, da treba da poštujemo žene. I da treba da razumemo žensku dušu. Nije uopšte lako sa ženama. Žene su izuzetno komplikovane i mi muškarci često ne razumemo šta one hoće od nas. I sad to duboko razumevanje žena je nešto što bi trebalo da nas okupira u životu, nas muškarce. Ja ne mogu da tvrdim da sve razumem u vezi sa ženama, ali eto, pre svega ja poštujem žene i mislim da je to važno. Da, i one imaju za vas milion pitanja na promocijama, koliko sam mogla da primetim, i pretpostavljam da nisu sva pitanja u vezi sa vašim knjigama. Pa, meni je vrlo drago što pre svega ima ljudi, da, što pre svega ima ljudi na mojim promocijama, to zaista možemo reći. I meni je vrlo drago što je tako. E sad, ja dajem odgovore koje mogu da dam. Ponekad su neka pitanja neumesna, ali treba elegantno preći preko toga. Vi ste izjavili po pitanju žena, Terenac je sačuvao neku vrstu primitivne mudrosti. E sad, mene zanima šta to zapravo znači. Te dve su proces, primitivno i mudrost u jednoj rečenici. Pa zato što... primitivni ljudi nisu, ne mora da znači da nisu bili mudri. Oni su mnogo gledali manifestacije prirode. I sad ta misao, to je rečenica između ostalog iz moje knjige Prva ljubav, to je u vezi sa našim odnosom sa prirodom. Napolitanski pisci kao i ruski pisci ostavljaju veliko mesto za prirodu. I tamo je u Napulju jedan kraj gde zaista prirodno i ljudsko iskustvo se divno prožimaju. I sad, Napolitanac, Tirenac, ako hoćemo, tretira ženu kao prirodnu pojavu. I u tom smislu je on sačuvao tu primitivnu mudrost. Dakle, da razume emocije te žene, da razume emocije, da razume srce te žene koju ima pred sobom, a ne glavu. Dakle, prvo srce, prvo intimnu sferu. U tome je on uspešan. On je manje uspešan u poštovanju onoga što žena ima u glavi. E sad, tu bi se otvarale neke nove dimenzije, tu neke nove priče. Da, da, to i danas očep. Onda bi iz te vaše priče zapravo žena bila Salerno, je li tako? Salerno. Vi kažete, Napulje veličina, Salerno je lepota. Salerno je lepota. Ja pripadam u stvari tom okrugu, znate. Jer biti Napolitanac u Srbiji, to znači biti iz kampanije. Ali kampanija je dosta velika i ima tu dosta gradova. Jedan divan grad, Salerno, između ostalog, je bio i glavni grad Italije. I to je divan grad. I ja dolazim iz tog okruga. Tako da sam Salernitanac. Da, pa ne znam, Tirenac. Tirenac svakako. Treba se to povesti. Tirenac je zbog mora, da. Evo da pređemo na drugu knjigu i meni omiljenu, Snatrenja. I neko je napisao na slici iznad vaše, na društvenim mreži sam to videla, iznad ove knjige, ovako samo zapisala sam, pribor za ozdravljenje. I to je meni bilo fenomenalno. Sasvim dovoljno, u jednoj rečenici opisano sve, neko od vaših prijatelja.
Negde slažem se sa tim, dok sam je čitala, ja pošto nisam mogla da se odvojim od nje dok je nisam pročitala do kraja. Eto, ta mi je definitivno omiljena, ali ne znam, ima tu neku atmosferu drugačiju od ostalih. U jednoj fazi svog života ja sam mnogo putovao, čak i više nego što sad putujem. I ova knjiga je rezultat svih tih mojih putovanja i posmatranja po svetu, po Evropi. I fotografije su predivne. I fotografije su jedna vizuelna priča koja ide paralelno uz tekst. I ova knjiga, Smatranja, moja prva knjiga je lirska knjiga, jedna ljupka knjiga, puna sunca, puna pozitivnih emocija, puna pozitivne energije. I ovo je knjiga rezultat. Nije knjiga koja je nastala tog dana, te godine kada je ona objavljena, 2010. Nego je rezultat 5 godina mojih pokušaja na ovom jeziku da se izvučem iz tog, neću da kažem blata, ali to je živi pesak, živog peska, i da isplivam nekako kao autor. I neki ljudi su primetili tu, Petar Arbutina, Gojko Tešić, oni su primetili te moje napore i predložili su da štampamo knjigu. Ali ta knjiga kad se pojavila nije mnogo reklamirana po Srbiji. Da, o njoj se niko nije primetio tada, ali sad da je svi primećuju i traže, međutim te knjige više nema. Ta knjiga je sad gotova, trebalo bi drugo izdanje, sada vodimo neke razgovore u tom pravcu, trebalo bi ponovo štampati tu knjigu. Da, ona čeka optimistično izgleda kad je pogledate, ovako prosto poželite da imate. Da, sjajna knjiga, lirska, puna ljubavi. Sad ja se sećam ove kaponate, priče o kaponati. Znam da sam posle toga pokušala da napravim to i onda sam se razočarala zato što nisam uspela, onda ste mi vi rekli da ja ne koristim prave sastojke, da ja moram da imam prave sastojke iz Napulja. Pravi sastojci, italijanska kuhinja je izuzetno jednostavna. Pa da kažemo šta je kaponata, čisto ako neko ne zna. Pa znate, kaponata je triumf povrća u stvari. Mm-hmm. Sada treba to znati i izgotoviti. I to se radi opet sa dobrom dozom ljubavi. Znate, malo me podseća na ono što je Rasko napisao u onoj ljupoj knjizi Ljudi govore. Kao domaćica je tamo kuvala i sada riba je bila tako zgotovljena na ribarski način, ako se tako može reći. I kaponata je to. Treba dobro dozirati sve sastojke i treba dobro kombinovati i znati sve i o temperaturi, o trenutku. Dakle, to je čitava jedna filozofija, zato što ništa napolitanac ne radi jednostavno. Sve je nekako komplikovano, sve je smrtno ozbiljno, čak i jelo. Jelo, da. A ja sam samo imala ljubav, samo sam htjela da to uspije. Ne, vi ste tako neposredno, vjerovatno spontano. I pazite, to je ipak dobro. Evo, kad već govorimo o hrani, ne možem joj čuvene svoje tele. Imam utisak da su vaši prijatelji zbog vas i zbog ove priče, kad god bi se obrali na polju, prosto odlazili na ove svoje tele, da su stavili te fotografije i uvek taguju vas. Vi ste im posle prosto asocijativni moment. Tačno. Svoja tela. Da, pa svoja tela je zaista sam. To je čudo, jedna pojava za mene trajnog i nezaboravnog značenja. Mislim, ja nikad ne mogu da zaboravim ono što je deo mog djetinjstva. Svoja tela je bila junakinja mog života dok sam živeo u Italiji. Da. Dakle, evo, predstavili smo i ovu drugu knjigu i sad ono što često ljudi zanima, oni misle da vi pišete u svakoj knjizi baš vaše iskustvo, pogotovo kada je reč o knjizi Prva ljubav. Ljudi su ubeđeni da pričate o svoje iskustvo i vezuju se za to, a vi ste izjavili da to nema zapravo veze sa vašim pričama. Mada često pominjete dedu u intervjuima i njegove sjajne rečenice, a imamo jednu priču tu koja upravo govori o tome, što svakako korespondira malo i sa vašim životom. Mislim, ja sad nemam nameru da uspitam da li to zaista jeste ne, tako. Ne, pa vi možete pitati. Ne, negde, ne nego vidite, ja imam jednu autobiografsku knjigu, a to je moja prva knjiga, Smatranja. Uh-huh. Tu ima dosta autobiografskih elemena. Dakle, mi koji volimo smo onda osjetili zašto je tako. Da. Ali za druge knjige ne mogu reći isto, zato što
Ako je prva knjiga, kao što sam rekao, Smatranja knjiga rezultat, koja sadrži taj sunčani moj svet, mm-hmm. ono što ja posmatram i što sam posmatrao i što sam doživljavao, tako. Od druge knjige, od Sedam jesenjih priča, ja sam se nekako okrenuo sebi u smislu da sam praktikovao nekakav silazak u sebe. Ja da idem sada da ispitujem, malo šta je ostalo od djetinjstva, ali ako to prođe kroz sito, kroz filter, opet piše, ako mogu tako da se izrazim. I mislim da je autobiografija prisutna u svakoj mojoj knjizi, ali ambijent je autobiografski. Nije priča takva kakvu vi možete naći u knjizi. Kao što je Goethe rekao, sve što sam napisao dogodilo se, ali ne tako. Mislim da je važno. I osim toga, ja imam jednu igru sa samim sobom, dakle, u svakoj mojoj knjizi je neka greška. Naprimjer, neko mesto koje tu junak tvrdi da je negde, u stvari ne nalazi se tamo, nego na nekom drugom mestu. I uvijek se nadam da će mi neki čitalac doći kao sa informacijom da je pronašao tu grešku. Sad što to rekao, sad će se da čitaju. Svugde ja volim da se malo poigravam se ja malo sa sobom. Sve to sa dobrom dozom ironije i autoironije. Jer mi, ne daj Bože, da pomislimo jednoga dana da smo zaista nešto veliko napravili, da smo nešto nezaboravno napravili. Mi ne smemo tako živjeti. To će drugi reći. I to će drugi reći posle našeg odlaska. U svakom pogledu odlaska. Mi dok stvaramo, stvaramo. I ne treba da mislimo ni na šta drugo. Ne treba da budemo opterećeni time. I čak i time, da li će neko to vidjeti kada mi odem? Naravno. I postoji ovdje još jedan element. Kada bi moje knjige sadržale isključivo autobiografiju, puku autobiografiju, onda bi ja imao zaista mnogo autobiografija. A ja smatram da je za pisca važno da ima biografiju, a ne autobiografiju. Da znam. A možda ću jednog dana napisati svoju autobiografiju. Ne bi bilo loše. Knjiga Sedam jesenjih priča jeste knjiga interesantna iz prostog razloga što je dvojezična. Dakle, na srpskom i na italijanskom, kada okrenete s ove druge strane. Tako da ona razrešava onu dilemu i one zlobne komentare da vi prevodite knjige. Pa dobro, to znate, to su površne stvari koje se događaju u životu. I to je i dokaz da sam ja možda nešto uradio. Jer da nekoga pomeriš, to treba nešto dobro da uradiš ili valjano, ili što može da bude opasno za neke druge. Ono što valja za neke, može biti opasno za druge. Sedam jesenjih priča, to je knjiga koja sadrži sedam priča na italijanskom i sedam na srpskom. Nisu to puki prevodi, nego su iste priče napisane dva puta imajući u vidu razlike ne samo u strukturi, nego u muzikalnosti jednog i drugog jezika. Pa fotografije su različite sa jednim. Fotografije su različite, različitih autora. Tu se potvrđuje ta moja želja. Da, u prvoj fazi, znate, pošto sam se ja oprobao ovdje na stranom jeziku, to je strana teritorija, nepoznata teritorija, sa oskudnim znanjem, sa oskudnim fondom reći, onda na početku vjerovatno sam osjećao da mora fotografija biti tu kao neka vrsta podrške, kako bi moja priča bolje prošla ako ona ide uz fotografiju. Ima i vaših fotografija na kojima ste vi. Ima i mojih fotografija, to je reč o autoru, da. E onda Sedam jesenjih priča, to je jedna dosta mračna knjiga, to je reakcija na ovu prvu knjigu. Prva knjiga je puna sunca, a ova je dosta mračna, to je jedan noir. Jer sam od uvek bio zaljubljen u detektivske priče, u te misterije. Da, one i ostaju prosto nedorečene namerno. Da, i svaka priča sadrži efekat iznenađenja. Ja mislim da je iznenađenje bitno u svakoj umetnosti. I umetnost treba da bude lek protiv dosade, po meni. I da bi se umetnost borila protiv dosade, ona mora da iznenadi. Jedina prava umetnost koju ja priznajem, jeste umetnost koja ume da me iznenadi. Ako nema toga,
onda nema ničega. E sad, imam veliku sreću što se u mom kraju stvaraju novele, te novelete, kao što je, na primjer, Di Giacomo pisao, Salvatore Di Giacomo, i noveleta uvek na kraju ima neki zaokret. Nešto neočekivano što će zaokružiti priču, ali na čudan način. I sad, naši su bili majstori novelete. Ja ne znam koliko sam majstor novelete, samo znam da volim i da sam ih pisao. I da već na kraju prve knjige mi vidimo da nekako ti putopisi naginju ka kratkoj priči i ka noveleti. A mene podsjetila na sjajan film Noć na zemlji, recimo ova knjiga, gde se dešava u različitim gradovima u negdje istom trenutku i upravo i ta misterija i ta nedorečenost potpuno, eto ja dok sam čitala, kao da sam... Da, tu je prisutna opet moja Švedska, tu je moj Prag i sve to u kombinaciji sa Srbijom, sa zavičajem. Mislim, zavičaj je uvek tu prisutan, jer sam ja doživeo taj veliki gubitak u vremenu i u prostoru. Ostavio sam svoju zemlju i to je trauma za svakog čoveka. A vi ste to uradili svesno? Pogotovo za autora. Da, ja sam to uradio svesno. To je mogu svesno. Malo biti da. I mazohistički, sami sebi da. Ste... Da, pa malo da vidim... Uskratili smo ovu lepotu. Da vidim negde drugde kako je. Uvek sam imao, kako kaže Crnjanski, tu želju da otputujem, da se udaljim, mm-hmm. da odem, mm-hmm. ali onda tamo maštam o zavičaju, mislim na zavičaj i zavičaj je jedno mesto koje mi ne možemo nikako ostaviti i izgubiti. I sad, u mom slučaju ja sam ga izgubio materijalno, ne u sebi, zavičaj je prisutan u meni, ali ja sam ga izgubio materijalno u vremenu i u prostoru. U vremenu, zato što više nema zavičaja mog jedinstva. Moja ulica se mnogo promenila. I u prostoru, zato što ja nisam tamo, nisam doživljavao te promjene postepeno. I dakle, nema etapnog pomirenja sa činjenicom da je zavičaj nestao, nego je to rez bio i trauma. U toj traumi leži možda tajna moje književnosti. Dakle, u tom gubitku. Da li bi onda trebalo svi sebe da lišimo nekog zadovoljstva u životu, ne bi li došli do neke fantastične istine? Pa ne znam ja to. U mom slučaju ja to bolno doživljavam, nije mi lako i nekako sam stranac svugde, onda sam stranac i u zavičaju, je tako biva onda. Dakle, god vaše knjige stoje na polici sa srpskim piscima, vi ovdje nećete biti stranac, tako da... Pa, sigurno nisam stranac duhom, ali sam materijalno stranac i meni nikad nije bila ambicija da budem Srbin. Jer vi ne možete biti nečiji ljubavnik i nečiji prijatelj ako ste vi on. Dakle, ja da bih zavolio jednu ženu, treba da je posmatram, da imam svest o tome šta sam ja, šta je ona. Mm-hmm. Isto tako je u prijateljstvu. Ja ne mogu da budem ono što su moji prijatelji. Dakle, ja sam Italijan i ne mogu da budem Srbin, ali mogu biti najveći prijatelj građana Srbije. I dugo ste ovde, ja neću da uspitam da li ćete ostati da živite u Srbiji, što to sa vama nikad ne zna i to znam. Pa to mi ne znamo. Mi ne znamo šta sprema naš život, jer je naš život dramatičan i nepredvidljiv. Znate, svašta se može dogoditi. Evo, stigli smo i do knjiga koja je negde najviše izazvala i polemika i komentara i pozitivnih i negativnih, ali se o njoj uglavnom pričalo, kako bi rekao Oscar Wilde, i loša reklama, pa sad bilo je i loših komentara, ali malo, zašto ja ne pomenemo vidio. I to, dobro. Ali je više bilo dobrih, to moram da kažem, i knjiga jeste sjajna, ovo je drugo izdanje koje ste vi meni doneli, a evo da kažemo ukratko šta je ideja ove knjige. I to je zapravo ono što sam rekla malo pre, da su svi mislili da vi pričate zapravo o vama. Pa znate kako. Ajde da mi uzmemo čoveka, da ga vodimo u neku stranu zemlju i da posle nekoliko godina on nama piše, ne znam, knjige na tom jeziku. To je toliko veliko čudo da prosto ništa negativno u mojoj glavi ne može da postoji u vezi s tim.
U vezi sa delom, ali ovo je... nije ostavilo ravnodušnim. Samo da pojasnim to što sam rekla, bilo je loših komentara. To ne znači nužno da je nešto loše napisano, ako je imalo loš komentar. Komentar može biti zbog zavisti, zar ne? Svakako, pa, nikog da, nije ostavilo ravnodušnim. Verovatno, da. Ja samo pamtim ovu divnu promociju u Beogradu, promociju prve ljubavi, koja je zaista bila nezaboravna. Onda mogu vam reći... Ne veruj, može se uveri, ovo je prosto na sajtu Lagune, postoje fotografije, da, to je stvarno bilo impozantno. Da, postoje fotografije, postoje video snimci, tako da može da se gleda. Ali možda je neko kritikovao naslov zato što... Jesu uvek učili da je nešto pitko. Da, u stvari, da, ona u tom jako pogledu. Teška. Da, u stvari ovdje je destruktivna ljubav. Kakva je to ljubav? To je ljubav koja može da uništi čovjeka. Mm-hmm. Dakle, ljubav kao žunja, ljubav kao ta energija koja, ako čovjek ne pazi, zaista može da ga uništi, ta ljubav. Mm-hmm. U tom smislu. Ali ovo je delo mog nekakvog sazrevanja i jezičkog, i ljudskog, i autorskog. I ta knjiga sadrži 25 priča, ta knjiga sadrži priče koje su različite, koje sada obuhvataju razna polja, razne elemente života. Tu su i neke šaljive priče, neke lagane priče, tu su neke teške priče, tu su kratki romani u stvari, kao što može biti Sjajan par. I tu je... Ali ljudi su se vezali za nju. Znate li da ukoliko god da sam kupila knjiga, sve su otišle. I uvijek neko dođe i uzmem. Ja mogu da ponesem, mogu, ja, Mariju Ligori, prva ljubav, i odnesem. Ja više da. Nemam nijednu knjigu. Da, pa onda otkrije nešto u toj knjizi. Da. Pa, znate, nije lako biti u žiži, tako, treba znati i to podneti. Mislim da ja sam vrlo rano postao imun i zato što znam ja da je to teško, da nije lako ući, kao što sam rekao, u kodove jezika, da nije lako stvarati na stranom jeziku. Ja se ne krećem u maternjem jeziku i to je veliki hendikep. I onda kad vi vidite rezultat, pa to je čudo i toga moramo biti svjesni. Uopšte se ne hvalim, ja samo kažem, teško je, meni je teško, meni je potrebno vrijeme da bi stvarao i to je veliki napor. I to je stvarno moj lagano, pokušaj zaista da priđem narodu, da nekako na najlepši način afirmišem na tu kulturu. I na najjednostavniji način ste pričali. Meni je bilo fenomenalno ta Andrićevska jednostavnost u kojom odiši knjiga. Prosto vi imate svoj stil, ne bih da vas poredim, ali znate kad ja znam da je autor uspeo, kada osetim atmosferu, miris ulica, taj letnji dan koji vi opisujete, to je prosto nevjerovatno, ja sam bila tamo. Da, pa, znate, pisac mora, pogotovo kratka priča, to je poseban žanr. Mora pisati da počne visoko, mm-hmm, i onda je teško pratiti to i na kraju da zaokruži priču. Bitno je kako ulaziš u priču, kako izlaziš iz priče. Tu su mi pomogli neki srpski pripovedači, kad sam čitao recimo kako Bora Stanković zna da uđe u priču. O tome se vrlo malo govori. Time se kritičari nisu bavili. Kritičari uglavnom bave se time kako pišem, kakav mi je stil, i onda ja ne znam ni koliko su oni legitimni da bilo šta kažu o tom. Ali oni se nisu udubili u tu priču, u moju književnost. I to jeste nešto što meni nedostaje. Prava recepcija dela, da se mi bavimo ozbiljno onim što je ovaj čovjek stvorio. I verovatno je potrebno da ja odem da bi oni shvatili. Ali najbitnije je da je publika shvatila. Jer je moja publika obrazovana, moja publika inače čita i ja verujem utiscima publike. Čitalačka publika je nepogrešiva. Jer publika čini pisca. Jer svi mi pišemo u stvari. Ali bitno je da naša dela budu u stanovima kod ljudi. Pa da vidimo zašto su ljudi kupili te knjige. Šta su oni pronašli u toj knjigi. Ljudi su je poklanjali, pa su, kažem, ja često vidim na društvenim mrežama ili na Instagramu, uvek mi negdje izađe prva ljubav, ljudi to uglavnom poklanjaju. To je ako divan poklon za, pogotovo za praznike. Nešto im je ta knjiga ovako asocijacija na praznične momente. To je jako... Pa naravno, za mene doživjeti dva izdanja, biti pa na top listi je čudo. To je nešto neverovatno i biti u najužem izboru za Isidorinu nagradu, za Kostićevu nagradu,
za Andrićevu nagradu i biti u izboru za Ninovu nagradu, kao što se meni dogodilo u životu. Ja sam stranac, dakle nisam Srbin. I trebalo bi ta nagrada vama i da se dogodi, ja se nadam, uskoro. To mene ne može da impresionira. To nije moja odluka i ja sam miran u vezi s tim. Jer vi zapravo ne pišete zbog toga. To je verovatno zato. To nisu moje odluke, to treba ljudi odgovorno da odrede i oni koji su zaduženi za to. Meni je samo važno znati da sam ja neke ljude u Srbiji osvojio zahvaljujući književnosti koju stvaram. I to je meni najveća nagrada. Pomenuli ste Boru Stanković, sad mi je to interesantnije, on je južnjački pisac. Isto je fenomenalno opisivo taj nemir kojim se i vi bavite. Absolutno. Niko ne ume, čini mi se tako dobro da opiše taj nemir. Apsolutno. Južnjački. Dakle, kada bi ti kritičari o kojima smo govorili ranije se malo udubili i videli možda da, da razlog zašto ja pišem je važan. Da nisu to samo neke površne priče kao što se predstavljaju. Da bi se došlo do toga, ja sam ipak za 8 godina objavio 6 knjiga, da bi se došlo do toga, treba da postoji nešto. Da imate neku pozadinu, da imate šta da kažete, da znate kako to da kažete. I sad, pisac nikad nije zadovoljan. Ja sam uvijek mogao bolje. Mogao sam bolje, jezički. Ali svaka nova knjiga je za mene neka nova etapa. Dakle, napredak. I naravno, mi ne možemo biti savršeni. Mi imamo cilj da budemo savršeni. Nikad nećemo biti, ali ne smemo da izgubimo iz vida taj cilj. To je i dosadno, naravno. Ona knjiga koja je nama značajna u Srbiji je svakako i Napolju srpskim putopisima od 1851. do 1951. godine. O tome se jako malo zna ovde i tako da ste vi evo dali da kažem, ostao je kao jedan značajan dokument za nas ovo što ste vi napisali, što ste skrenuli pažnju prosto na to. Pa vidite, ja sam pisac i pozvan sam da ostvarim svoj talenat u tom pogledu, ali sam i naučnik. I sad imam tu obavezu na skromnost, na naučnu skromnost i na naučne ambicije, što bi rekao Umberto Eco. A ne govori se dovoljno o tome da sam na univerzitetu 15 godina, tako predajem ja po tim univerzitetima, dakle, ipak sam doktorirao i meni je tema baš bila ta, dakle, napun u srpskim putopisima. I ova knjiga koju sada držite u ruci je bitna za mene, zato što se ovdje vidi kako su naše veze čvrste, kako smo mi čvrstim nitima povezani u stvari. Kako je jedna velika veza između Srbije i Napulja koja tako biva i traje vekovima i kako su Srbi bili u mom kraju i tamo videli šta je Mediteran. Crnjanski, Vinaver, Rasko Petrović, Njegoš, Ljubane Nadović. I ovo je knjiga puna heteroslika, dakle slika o Napulju, ali i autoslika, slika o srpskom narodu, Srbiji. I opet, zahvaljujući službenom glasniku, ta knjiga se pojavila 2015. I to je deo moje doktorske disertacije. I vidim da se dosta citira i da je, gde god je prisutna u bibliotekama, da se ta knjiga mnogo čita. Tako da, ipak, ne treba brzopleto ni pisati ni čitati i mislim da ovi naši čitaoci čitaju sporo, ali sigurno čitaju. Vidim da se ta imamo knjiga, čitalačku publiku, ta to je knjiga ono što je dosta, da, ta tamo knjiga priča, je dosta nema, popularna i među studentima, između ostalog. Da, ona može da na odsecima za srpsku književnost, zato što ja sam sebe pozicionirao, hteo da pozicioniram tako kao da ja sam posrednik između te dve kulture. Dakle, ja ovdje mogu biti verni svedok italijanistike, a opet u Italiji mogu biti tumač onoga što stiže sa Balkana. I to je moja prava pozicija. To je mnogo važna pozicija. Važnije je da sam ja ostao u svom zavičaju. Važnija je ta moja ptičja perspektiva.
Na primjer, u vezi sa italijanskim jezikom, bilo bi pogrešno misliti da svaka pojava u italijanskom jeziku mora da ima uzrok unutar italijanskog jezika. Mnogo je bolje kada vi znate da postoje neki problemi u našem jeziku koji ne zavise od tog jezika, nego od uticaja drugih jezika i fenomena ili od istorije jezika itd. Dakle, nikad nije dobro kad je zagušivo u jednoj sobi i kada vi ne znate šta vas čeka napolju. Uvijek je bolje kada vi zauzmete jednu bolju perspektivu i kad ste čovjek širokih horizonata. To je moj pravi cilj, ja ne kažem da jesam, ali to bi bila neka moja ambicija. Da budem čovjek koji je u stanju da dobro vidi, da tačno oceni kako stvari stoje. Ali da biste to postigli, vi treba da imate u vidu uvijek obe sfere, A i B. To je ono što ja radim u životu. Dakle, jedno oko gleda Srbiju, drugo gleda Italiju i ja sam tu posrednik između te dve kulture. I meni je dobro ovako. I dakle, ja znam što hoću da budem i šta jesam. To je jako, i odakle dolazite, što je najbitnije. I odakle dolazim, da mi ne smemo mi da izgubimo svoj identitet. Jer onda znamo i kuda idemo, svakako. Kad ne smem ja da zaboravim, recimo, ulicu, divnu ulicu i prokletu istovremeno, i opasnu u kojoj sam ja tamo odrastao. Mm-hmm. Jer to je, kao što sam negdje drugdje izjavio, jedna odlična škola. Jer se tamo tačno vidi ko je pošten i ko poštuje druge, ide dalje. A ko neće da poštuje druge, taj biva na kraju zaustavljen. E sad, mnogi koji su se spustili od ozgo i koji žive u iluziji da čine nekakvu elitu, ako nisu prošli tu školu, ulično, onda oni ne umeju gore da budu elita i da poštuju tuđe dostojanstvo. Jer je to prava elita. Elita zna da shvati valjanog čovjeka od dela. To je ono što treba da radi elita. I sad se opraćamo na početak da je delo sve. Ono što je meni interesantno na Afrijski diplomata je knjiga isto koju su svi požurili da kupe i već je doživjela i ona drugo izdanje. I sada vi se tu bavite u stvari potragom za ljubavlju i slobodom, ja bih tako rekla, a i pokazujete jako dobro poznavanje istorijskih i političkih prilika u Srbiji. Da, to je priča o jednom mladom Italijanu iz Napulja koji je došao u Srbiju i koji je taj prosvećeni mladi evropski intelektualac koji ima svoje neke ideje. Naprimjer, on voli Zorana Đinđića i zato je rečeno onda da u Srbiji da sam ja čovjek koji voli tu politiku, koji je volio tu politiku. I ja sam opet rekao, ne bavite politikom, neću da komentarišem, rekao sam, neću da komentarišem, samo smatram da je banalno da meni neko pripiše emocije i stavove književnog junaka kog sam ja stvorio. Mm-hmm. To su viđenja mog kiženog junaka. Dakle, moramo razlikovati autora od kiženih junaka koje je on stvorio. Zamislio sam život jednog stranca u Srbiji. Bez imalo znanja o jeziku. Bez ikoga, bez ičega. Čovjek koji je sam sa sobom i koji treba da pronađe neku svoju duhovnost. I on je na kraju to video u hramu Svetog Save, na primjer. I zaljubio se u to. Ali je ovo knjiga za naš narod i protiv naše države. Ali, vi morate da shvatite nekada su u prošlosti ovdje bili zabranjivani određeni umetnici, pa su onda oni morali da govore kroz svoja dela, zapravo da delo bude ono što će oni da kažu. Tako da, da, ali pisac ne može nestati. Da neko to pomisli, jer prosto to je tekovina nekih drugih pisac vremena. Pisac je uvijek u delu, ja ne poričem, ali ne tako. Dakle, moj kiženi junak, on je došao preko Beograda. A ja sam iz Vojvodine došao u Beograd. I zato je to razlika. Jeste drugim putem išli, da.
Ne znam, vas je iznenadilo, pretpostavljam, toliko interesovanje. Mi smo mislili da prvu ljubav ne može ništa da nadmaši, međutim pojavio se Napoljski diplomata i to je knjiga o kojoj se definitivno sada najviše priča. Da li vas je to na neki način iznenadilo, je to bio logičan sled stvari? Pa umetnost romana je na druga umetnost. Kratka priča ima tempo svoj ritam. Dok je roman više jedan svet u kome se sve drži, sve treba da ima svoj red. Neka logična konstrukcija, mnogo više od priče. Jer priča može da bude efikasna, kratka, baš kao ubod mačem, da deluje nekako na taj način brzo. Dok je roman ipak jedna velika struktura koja se vrlo dobro drži, jer ozbiljan izdavač neće nikome objaviti roman ako roman nema tu strukturu, neku svoju strukturu, neku svoju unutrašnju doslednost. To je opet Umberto Eco rekao. Unutrašnja doslednost teksta. Ali svakako deluje zbiljnije kad se Napoljski diplomat. Za mene je bilo nešto novo. Za mene nešto novo, novi žanr, roman. I naravno da sam veoma zadovoljan što se ova knjiga našla u izboru za Ninovu nagradu i smatram da je trebalo da se ta knjiga objavi, zato što je u stvari ovo nešto što sam ja pre nekoliko godina napisao. I to me je čekalo. Sve vreme dok su druge moje knjige beležile nekakav uspeh, mene je čekala ta velika priča koju ja držim u ladici. Međutim, kad sam ja otkravio tu priču, shvatio sam da taj srpski više nije moj srpski. I da treba da radim da bih malo prilagodio sad taj jezik onom jeziku koji želim da postavim. Kao što ni delo više nije vaše delo kada ode u štampu, tako to pripada čitaocima. Pa, sad. Delo je gotovo kad rukopis ode, ali da je rukopis ostao još jedan dan, bio bi drugačiji. Evo, mi smo prošli ukratko kroz sva vaša dela, ali ja mislim da ovo zaslužuje nekoliko emisija. Prosto ne možemo to u jednoj emisiji svu ovu lepotu i predivnost da prikažemo. Ono što je meni, se stalno vezujem za te vaše rečenice koje su meni fenomenalne, koje mogu se tumačiti na milion jedan način, i jedna mi je bila posebno interesantna, to je, kaže, bila si mi simpatična, a onda si rekla u vezi toga. To znači da nepismene žene definitivno nisu privlačne, ne može da biti privlačan neko ko... Da, pa znate, čovek u svom životu može mnogo lepota da upozna. I ženska lepota, to je najvažniji susret u mom životu. Susret sa ženskom lepotom. I sada znaju neke... Poruku sastavljeno, ne znam. Znaju sad neke žene da stvarno da vam upropaste čef u tom smislu, kada ako progovore posle nekoliko minuta čutanja na taj ružan način. Onda to me je pogodilo. U vezi toga, to je nešto što me pogađa i ja bih hteo stvarno da svugde piše ljudi u vezi s tim, a ne u vezi toga, molim vas. E onda, znate, to je jezički, a ne samo jezički problem. Nije samo jezički problem. To ima veze sa društvom u pravom smislu. Razumem vas, apsolutno. U svakom društvu imate nešto što treba da popravite. Dobro, to svakako mnogo govori o čoveku, hteli mi to da priznamo ili ne. Isto ima tu još jedna rečenica s kojom bih ja završila, a to je nije izazov da pobediš, već da ubediš. A vi ste, čini mi se, uspeli u ovome. To se u politici kaže persuazija, čini mi se moć ubeđivanja. Da, ste vi jako dobro ovladali time. A ubedili ste nas u sve, evo ja da ne znam odakle ste, ja bih rekla da ste prosto srpski pisac i da ste se jako dobro primili na ovom tlu. I da. To je nešto ali vidite, stvarno fenomenalno. Ali vidite ovako, pobeda ima nisko čelo, kako se kaže. Vidite, mi možemo da imamo priču dva loša ubiše Miloša. Sada, može junak da izgubi. On nije pobedio. Ali on nije pobedio zato što su se mediokriteti udružili, možda. Ali on jeste ubedio.
ubedio je one ljude koji su imali duha i sluha da ga shvate. Okay. I to je naša prava misija. Da mi pogodimo najbolje ljude. A sve ostalo nije važno. Nije važna pobjeda. Postoji jedna norveška poslovica, nije važno da pobediš ili da izgubiš. Ti si tu. Bitno je da ti ubediš. Dok si tu, da imaš svoj stil, svoju rečenicu, svoj ritam kazivanja. Da si to ti i jedino ti. Smatram da je to važno za svakog čovjeka. Da svako bi trebalo da bude svestan te jedinstvenosti. I kako ima poslova koje samo on može da završi. To se negde kao leitmotiv provlači kroz naš razgovor. To važi za pisca pogotovo. Za svakog stvaraoca. Za svakog stvaraoca to važi. Da, prosto da ne bude plagijator, da ne liči nikog. Apsolutno. Vi i ja smo se upoznali 2015. godine. Ja se sjećam da sam imala neku dilemu tih dana i da sam vas pitala savjet. Vi ste rekli da ja ne brinem ništa jer život je samo pogled sa balkona. E sad mene zanima, kada vi stanete na taj balkon, šta vidite sada, posle, evo, koliko godina u Srbiji i posle svega što vam se desilo? Pa vidim da je mnogo toga urađeno, ali vidim da je neizvesnost jedan važan element u našem životu. Vidim divnu prirodu. Ja ne mogu da se uzdignem kao biće do tog divnog nivoa prirode. Dakle, to je ono što ja vidim. Ali vidim ono što je veliko pitanje za svakog čoveka. Da ne znam odakle sam došao i kuda ću, kako ćemo mi završiti, šta je misterija života, misterija rođenja, misterija smrti. Dakle, to su ta glavna pitanja. Na tom balkonu možemo mi da se pitamo šta ja radim ovde. I čovjek ne zna. E sad, treba da se snađe u tom neznanju. Hvala vam što ste bili gost emisije Komentar, hvala što ste bili moj gost i gost Stare Pazove. Ja vam želim da na tom balkonu pišete još mnogo, mnogo ovakvih fenomenalnih knjiga i da ostanete da živite u Srbiji. Hvala vam još jednom na pozivu na svemu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijatno večer.